Dobro veče svima, petak je veče, vreme je za još jedan blog o satovima. Danas ćemo se dotaći jedne zanimljive teme, a to je da li kupiti sat iz Rusije, da ili ne. Kad kažem sat iz Rusije, ne mislim da li kupiti ruski sat u Srbiji, već da li kupiti ruski sat ili bilo koji drugi sat direktno iz Rusije. Ukratko ispričat ću vam moje kratko iskustvo o kupovini jednog sata iz Rusije, o mojoj prvoj kupovini, za sad jedinoj kupovini sata iz Rusije, i reću vam šta mislim o tome, da li je to pozitivno ili negativno, odnosno kakvi sve prednosti ili problemi mogu iz toga da nastanu. Elem, već godinu i nešto dana pokušavam da nađem ovaj sat, ili ti ovakav sat. U pitanju je raketa Goroda, ili ti raketa Gradovi, odnosno raketa World Timer. Poprilično redak model raketa satova, čak u stvari ne, sam model nije toliko redak koliko je model sa ovim ciferom dosta redak, odnosno jako se redko nalazi, i evo, pošto smo se li pokušao godinu nešto dana da ga nađem, rešio sam da ga kupim u Rusiji. Do sada apsolutno nijedan sat nisam kupio u Rusiji, i rekao, ajde, rizikovat ću, pa nema veze. I tako ja krenuh u potragu za mojom raketom u Rusiji. I krenuo sam da je tražim na, ne drugo nego na Instagramu. I posle nekog vremena potrage i pretrage Instagrama nađem na jednog prodavca starih sovjetskih satova, i on je imao ovu raketu. Naravno, veoma sam se obradovao. E sad, tu je došlo do prvog problema, a to je kako proveriti da li je taj kupac dobar ili nije, odnosno da li je prevarant ili nije. Tu dolazimo do problema, to je prosto nemoguće proveriti. Vi kupujete nešto preko Instagrama, dakle, i nema garancije da umjesto sata neće dobiti ciglu ili nešto drugo. Međutim, pošto je cena sata bila svega 3000 rubalja, to vam je 30 evra, dakle 3500 dinara, ni toliko, 3300 dinara. Ja sam bio u fazonu, nema veze, rizikovaću, pa makar mi došlo i ciglo, ali nema veze, bar će biti dobra priča od toga. I tako ja stupi u kontakt sa Aleksandrom iz Moskve, koji ima baš jako mnogo satova na Instagram profilu, dakle između ostalog i ovaj. Brzo smo se sve lako dogovorili. Plaćanje je sledeći problem na koji ne ulazite, a to je kako platiti taj isti sat. Ja sam platio tako što sam instalirao, on mi je rekao da instaliram aplikaciju PaySend. Veoma prosto se instalira, skine se sa kako zove, Apple Store-a, vrlo lako se, to jest ne Apple, već Android Store-a, odnosno App Store-a. Vrlo lako se instalira, povežete na vašu karticu. Uvek koristite internet karticu za trgovinu, nikad ne koristite svoju bankovnu standardnu karticu na koju dobijate platu i slično, da ne biste bili žrtva hakera. Jer na internet kartici mogu da vam skinu samo onoliko koliko na njoj imate. I elem, pošto sam prebacio tih 3000 rubalja, što je dakle izašlo negdje bukvalno oko 3500 dinara, sat mi je poslat. E sad, tu dolazimo do treće stvari, a to je slanje samog sata. Sat se šalje ruskom poštom. Sama cena pošiljke je u suštini zavisi, dakle nekoliko dolara je. Može biti 2-3 dolara ukoliko hoćete standardno slanje koje traje nekdo oko mjesec dana, i može biti, kao što sam ja platio, 7 dolara, odnosno 700 dinara, da dobijete ekspres pošiljku. I meni je pošiljka zaista stigla za 9 dana. Od trenutka kad sam ja prebacio pare, do trenutka kad sam dobio sat, je prošlo ravno 9 dana. Carina, neko će pitati, dobro, super, sad dođe u Srbiju, ali se plaća carina? Ne, ne postoji carina između Rusije i Srbije, dakle mi smo sad nemojte mi držati za reč, ali u nekoj vrsti bescarinskog režima ili tako nešto, tako da nećete platiti carinu na ovaj sat, dobit ćete rusku carinsku deklaraciju gde, dakle, piše ko je poslao sat, koliko košta sat. Ovde je navedeno da sat košta 20 dolara, čak i to smanjeno. I tu dobijete tri formulara, tri identična formulara. Kao što možete da vidite, meni šalje Aleksandar Kutuzov 12.000, ne, ovo je
1-2-1-3-5-4 Moskva. Ali evo, dakle ne postoji carina, tako da će vam sad faktički stići, da kažem, na ruke. Zvaću vas iz Post Expressa da imaju pošiljku za vas, vi nećete platiti ništa i prosto to je to, sad će doći kod vas. Tako da eto, toliko o tome, o mom prvom iskustvu o kupovini jednog ruskog sata, a o samoj raketi Gorodi ću snimiti naravno poseban video, pošto je ovo sat koji apsolutno zaslužuje poseban video. Inače, sat koji mi je stigao je u odličnom stanju, spirala mu je bila zapekla, odnosno malo je žurio, onet je kod časovničara, to je koštalo celih 500 dinara. I evo sat kod mene, dakle nosim ga dosta često, što bi se rekao, istestirao sam ga dobro i dalje radi sjajno. Sam časovničar je rekao da je sat jako, jako, jako dugo stajao i da je inače u jako dobrom stanju što tiče samog mehanizma. Tako da eto, malo sam imao i sreće sa tim kupcem, tako da eto, raketa Groda, inače o njoj ću snimiti posebno jedan video. Tako da eto, kupovina sata u Rusiji, moje iskustvo, da li da kupite sat u Rusiji, moje iskustvo govori da kupite sat u Rusiji, rublja je veoma devalvirala, tako da ćete za ok novce dobiti ok sat. Poređenja radi komparacije, ovakav sat u Srbiji zadnji koji sam video, to jest poslednji koji sam pratio pre nekoliko meseci, da je prodat u mnogo lošijem stanju, odnosno u dosta lošijem stanju, je prodat za 9.800 dinara, odnosno koštao je tri puta manje, to jest koštao je tri puta više nego što sam ja platio. Odnosno sat rakete Grodovo u ovakvom stanju si vam košta i još i malo više. Tako da, toliko o tome, vidimo se, pozdrav, ćao!